dragi prvaci, poštovani roditelji, dobrodošli u školu 8. septembra. Zadovoljstvo mi je da pozdravim predstavnike lokalne samouprave, zamenika gradonačelnika Miloša Colića, pomoćnicu gradonačelnika za obrazovanje Milicu Golubović i poslanicu Olju Petrović. Veliki broj vas je odabrao da da poverenje našoj školi i upiše svoju decu ovde. Ja sam sigurna da se vi nećete razočarati u nas i hvala vam na tome što ste nam ukazali poverenje. Ovo je škola koja pre svega brine o bezbednosti dece, koja brine o uslovima u kojima deca uče, vaspitavaju se i rade. Ovo je škola koja stručno usavršava sve nastavnike. Škola koja ima kompetentne, odgovorne nastavnike koji su spremni da uvek ostvare saradnju sa roditeljima i da učine sve ono što je neophodno i potrebno vašoj deci. Takođe, to su i stručni saradnici koji su uvek sa vama da vam pomognu na putu odrastanja i vaspitanja vaše dece. Ne bih da mnogo dalje pričam, jer mislim da nema potrebe. Ovo je jedan izuzetno srećan i važan trenutak za sve vas. Ja znam da ste svi jako uzbuđeni zbog toga. Samo želim da vam od srca, da vam poželim da vaša deca napreduju i prestane da budu živa, zdrava i srećna i da kada završe osnovnu školu, pamte ovu školu. Još jednom sve najbolje vam želim.